Kostiću, dobili ste priznanje preduzetne godine, pa evo, kakvi su rezultati za vama, ovo je odraz vašeg rada do sadašnjeg i koliko vam to znači za dalje rad? Ja, kako znam za sebe, samo rad, red, disciplina, to mogu da kažem. Znači, svakom bih preporučio ko hoće da zaradi, samo znači rabota i ništa drugo, što kažete rečanci. Ali rabota 24 sata.